Pozdrav dragi pratioci. U Eliti ponovo bura. Aneli Ahmić i Jena Čolić napravile su pravi haos u radionici zbog garderobnih polica. Od pretnji do razbacivanja stvari, ovaj sukob je podigao prašinu i pokrenuo nova pitanja, da li je ovo samo još jedan trenutak u nizu ili početak većeg rata. Hajde da zajedno analiziramo šta se desilo. Aneli Ahmić i Jena Čolić, učesnice realitija Elita, našle su se usred žestokog sukoba u radionici, a povod je bio naizgled banalan, police za garderobu. Njihova nesposobnost da se dogovore kome pripadaju police dovela je do pravog karambola. Neću da izađem, sad su moje police, rekla je Jena odlučno, čime je pokrenula prvu varnicu. Sad ću da ti pobacam, zapretila je Aneli, što je dovelo do daljeg rasplamsavanja svađe. Ena je uzela džak s garderobom i dodala, više nisu tvoje police, krenula si kući i oslobodila ih. Aneli nije ostala dužna, ne možeš, nisu tvoje. Uzvici su se nastavili, a situacija je eskalirala. Moju stvari ne diraj poganim rukama, vikala je Ena, dok je Aneli odgovarala jednako oštrim tonom. Haos je dostigao vrhunac kada su počele da razbacuju garderobu jedna drugoj na sve strane. Uprkos pokušajima drugih učesnika da smire situaciju, svađa je nastavljena, pokazujući koliko tenzija vlada u kući Elite. Dragi pratioci, šta vi mislite o ovom sukobu? Da li su Aneli i Jena otišle predaleko, ili je ovo samo deo reality strategije? Pišite vaše komentare ispod, lajkujte ovaj video i zapratite nas za najnovije vesti i drame iz Elite. Vidimo se u sljedećem videu.